Iako je pred nama topo i sunčan dan, tokom vikenda smo se uverili u to da se najhladnije godišnje doba polako približava, a i da jesen može da pokaže svoje zube. Topli domovi, prijatni zaboravak, nekako su prioritet svima i svima to prija. Da, svima nam je to, lepo je, da. To mnogo važno. Da, kako da napravimo pravi izbor kada je reč o grejanju, vodeći računa i onome što standardi bezbednosti nalažu. Tema je o kojoj razgovaram sa Borivom Stepanovim sa Departmana za energetiku i prosečnu tehniku Fakulteta tehničkih nauka. Gospodin Stepanov, dobro jutro i dobro nam došli. Dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. I hvala vama na izdvojenom vremenu. Pa eto, krenemo od toga šta je preduslov za dobro grejanje, da nam stanovi budu topli, odnosno da nam domovi budu topli i da se ta toplota zadrži u prostoru. Pa, preduslov je znači da imamo jedan efikasan sistem i taj sistem podrazumeva, prvo krećemo od toga znači da smanjimo gubitke koje ćemo smanjiti s jedne strane postavljanjem izolacije, s druge strane, znači, možemo da izvršimo diktovanje prozora. Nešto skuplja varijanta je zamena samih prozora. Zatim, sledeći korak je, znači, da izaberemo kotao koji je efikasan i koji će trošiti, davati, da kažem, toplotni učinak sa što manje goriva. Posledica, naravno, svega toga je, znači, sad, ako primenimo, da kažem, ove mere, znači, da ćemo imati najmanji štetan uticaj na okolinu, znači na emisiju. Emisija znači će biti, da kažem, u nekim prihvatljivim merama. Prihvatljivim merama. Koje grejanje jeftinije i koje će grejanje biti najisplativije? Pa sad, po pitanju cena, to je možda najbolje se informisati na sajtu od Agencije za energetiku. Tu je znači svako grejanje po kvadratu, znači po nekom prosječnom stanu, tamo je to, da kažem, izloženo. Ovako, znači, da kažem, nekim mojim ovako pregledom tih podataka, drvo i dalje, znači, je jedno od naj... Prednjači u tome kao jedno od najjeftinijih, najprihvatljivijih, najisplativijih, da kažem. Tako je. Da, gospodine Stepanov, kad govorimo o grejanju u kućama, mnogi još uvek koriste šporete i stare kaljeve peći. Kako oni mogu da povećaju efikasnost tih grejnih tela? Pa pazite, znači, da kažemo, jedan od načina da se poboljša njihov rad je da poboljšamo rukovanje. Znači, ako da kažem, izuzmemo da želimo da ih zamenimo nekim modernim sistemom. Ono što je jedno, da kažem, od rešenja koje je povezivanje tih sistema sa sistemom grejanja, na primjer, čitavog prostora, stana ili kuće, to bi svakako nešto što bi bilo interesantno. Mi na departmanu baš imamo jedan primjer znači štednjaka koji je povezan znači sa radijatorima. U principu simuliramo jedan sistem centralnog grejanja plus... I na taj način se greje cela kuća. Imamo grejanje čitave kuće, imamo i kuvanje, znači imamo i samo grejanje od samog štednjaka u toj prostoriji. Tako da to je jedan primer, da kažem, visokog iskorištenja energije. Koliko je to investicija i šta je važno i da se edukuju građani koji se to opredele da se na taj način ostanu, da se greju zahvaljujući šporetima, da opet to bude i dovoljno efikasno? Pa sad, to je u principu ono što bi bio moj savjet, je znači da se svakako napravi jedan projekat. Znači, ako ipak su to ozbiljni zahvati, tako da prvo bi, da kažem, se napravi projekat, uradi se ekonomska kalkulacija. Ako to, da kažem, i naravno uradi se neka projekcija ušteda energije u nekom narednom periodu. I ako onda korisniku to, da kažem, odgovara, ako se ispostavi da je otplata tih mera brza, znači onda je to, da kažem, pravi put. A sad ovako, da kažem, sa lica mesta, znači ovako i s mesta ne možemo da... A generalno, koje čvrsto gorivo je najpreporučljivije? Pa pazite, po pitanju čvrsto goriva... Koje najmanje zagađuje? Sad tu po pitanju zagađenja imamo, da kažem, dva problema. Jedno su, da kažem, te praškaste materije koje prave problem, znači, prilikom korišćenja čvrstih goriva, a drugi je problem ugljen dioksid.
I trenutno, znači, trenutno se evo, ja baš imam primer za Nemačku. Eto, recite. Znači, njihovi... Kako naprimer, da to funkcioniše u svetu? Uzeo sam jedan primer jedne kamin peći. Kamin peći, da. Kamin peći i... Ono što je mene, da kažem, najviše zainteresovalo. Interesantan je bio podatak da oni, znači, su još od marta 2010. uveli da vi ne možete da kupite novu peć koja, znači, ne zadovoljava granične vrednosti. I oni, znači, su... Pričamo o Nemačkoj. Da, Nemačkoj. Dobro. Granične vrednosti su, znači, ugljen monoksid i praškaste materije. Ono što mi, znači, kao zemlja koja se pridružuje Evropskoj uniji, ta pravila će pre ili kasnije, znači, morati doći kod nas. Tako da mi, u principu, treba da razmišljamo da i mi se uključujemo u tu priču. Ono što je, naravno, interesantno, da CO2 se ne pomenju u tim merama. Moja neka logika, naravno, ja možda i grešim, ali u principu, znači, propisi se prave, naravno, prema mogućnostima privrede. Samo privreda. I ako privreda može da da ekonomsko rešenje, da kažem, koje je prihvatljivo, znači, za jednog prosečnog Nemca, oni će to staviti u propis. Ako ne, onda to neće biti u propisu. I naravno, znači, evo ovdje ima tačno, znači, za stare, znači, peći, znači, do 75. one, ako ne održe te granične emisije, ako prekoračuju, znači, do 2000, evo, znači, ovo sad, čak i ovo, one su već trebale da budu ugašene, 2014, 17, 20, 24. Znači, kod njih je to izuzetno striktno. Striktno, da. Ono što bi ja, znači, da kažem, odgovorio na vaše pitanje, pošto Evropska unija je, znači, neku granicu 2050-u označila, znači, da će biti potpuno bez emisije ugljen dioksida, ja bih predložio da mi razmišljamo u dva smera. A to su? A to su, na primjer, kotlovi na pelet koji bi koristili drveni pelet, znači domaće gorivo, samo što, znači, kod tog peleta to mora da bude izvor otpadno drvo. Koliko je to sad izvodljivo kod nas? Pa, trenutno to ni u svetu se ne izvodi. Znači, lakše mnogo da uzmete čitavo drvo i da od toga napravite pelet. Dakle, to razmišljaju, tu stranu ćemo... To je ono što mi treba da... I to će biti, to gorivo će biti crno-zlato budućnosti. Druga varijanta koja je isto, da kažemo, koja čak nije ni bazirana na gorivu, mi vidimo, znači, da iz procesa sagorevanja mi imamo dosta problema. I znači, ukoliko mi želimo da rešimo sve probleme koji nastaju prilikom procesa sagorevanja, znači, tu naravno najveće brige nam zadaju, znači, kancerogene materije koji se najviše i plašimo kao ljudi. Tako da, možda da razmišljamo čak i u varijanti da nemamo gorivo, znači, mi govorimo samo o energiji, da energija bude, znači, da li iz vetra ili sunca, a potom, znači, da tu električnu struju kao najkvalitetniju energiju da sa toplotnim pumpama, znači, još oplemenimo, da kažem, i da rešimo. To su, da kažemo, dva puta. Tako, ono što, naravno, toplotne pumpe, one daju skoro 5 puta više energije, je li tako, nego što... Neka cifra je 3 puta. Sad, zavisi od tipa, zavisi sve od efikasnosti, ali jedna je izuzetno interesantna tema. Samo je, naravno, pitanje, da kažem, ekonomije. Kao ono što sam na početku rekao. Da. Ako mora to, projekat da se uradi sa ekonomskom. Projekat, znači, sa ekonomskom, znači, da neko, da kažem, jedno i drugo da potpiše i da vi kao korisnik, vi ne morate biti tehničko lice. Da, znači, da. To pustite, da kažem, prepustite struki. Naravno, struka preuzima i odgovornost, znači, za ono što vam potpiše i ono što vam obeća. Mi moramo taman i da se dotaknemo sigurnosnih aspekata sistema grejanja u zatvorenim prostorima. Šta je ono što nalažu neki standardi? Šta je ono što moraju građani da znaju i o čemu moraju da vode računa? Mi se u protekli 4 godine... Vi kažete da se oslone na struku kada prave te sisteme grejanja. Imamo, znači, jedan problem kojim se mi bavimo nekih protekli 4 godine, što smo primetili. Naravno, to je ušlo, znači, mi smo tu uključeni kroz jedan sudski proces, kroz jedno veštačenje, kroz jedan nemili događaj. I u principu ono što smo mi primetili da postoji, znači, da kažem, disbalans između prakse u instalacijama sistema i onome što standard
standard predviđa. Ja bi naravno, znači ono što ukratko, naravno detaljnije se može vidjeti u radu. U 30 sekundi, ako možete. U 30 sekundi, znači ako imate kotao znači, na, u jednom zatvorenom sistemu grejanja, prepoznaćete ga znači, po crvenoj posudi da je to zatvoreni sistem, on prema standardu mora da ima znači, sistem za termičku bezbednost. Ako nema, pazite se samo, znači preko 100 stepeni su opasnosti. I samo da naravno ne pravim paniku, kako se zove, znači učestalost, da kažem, je mala, ali mi kao inženjeri imamo odgovornost da taj sistem koji isporučimo nekom ko nije u struci, da stvarno, znači, i za taj jedan mali rizik da bude pokriven. A standard to poznaje već 40 godina. Dakle, poznaje da bude potpuno bez rizika. Hvala vam najlepše što ste nam sve razjasnili, gospodine Stepanov. Hvala. Hvala vama na pozivu. Hvala.